podmačkaj se so Algasan i oslobodi go dviženja to. Šampionska ponuda samo vo Neptun. Ajde do 22. januari. Neptun. Živej podobro. Sekoj den. Pa da, bila je teška utakmica kao što smo očekivali. Mislim da je mađarska vrhunska ekipa. Tražili smo neke svoje šanse u nekoj brzo igri i na kraju oni su se stvarno jako dobro vraćali u obranu. Nisu nam dali te lagane golove. Nisu puno ni griješili. Na kraju ipak evo, neke pogreške naše koje su dovele njih do nekih lakih golova i eto, žao mi, stvarno mislim da ova ekipa zaslužuje više i siguran sam da će u budućnosti da ćemo biti bolji u tim odlučujućim situacijama koje mislim da na kraju krajeva donose prevagu i eto, nadam se da. Žao mi je stvarno, mislim da evo, ekipa stvarno zaslužuje više i ja pokazali smo borbenost, stvarno bih čestitao svim dečkima, borili smo se, znali smo da su Mađari vrhunski, ono, čvrsti, jaki, igraju dugo godinu zajedno. I eto, na kraju, šta reći, mislim da sami smo sebe pobjedili na neki način. Koliko ga analiziravte ungarskiot golman, imaše mnogo odbrani, da li je njegovijot kvalitet prisudi ili može bi vaša dekoncentracija? Pa nije, oni su igrali plitko, čvrsto obranu, puštali su šuteve izvana, golman je to stvarno dobro obranio, igrali su taj neki blokersku obranu, puštali su, da kažem, šuteve izvana koje nismo dolazi puno do realizacije, tako da sve u svemu bilo je jako teško danas igrati protiv njih, čvrsti su, jaki, svi veliki, tako da sve u svemu mislim da ali opet smo imali svoje šanse, uz to sve imali smo svoje šanse i evo, mislim da pokazali smo protiv svih da možemo igrati, nažalost, evo, na kraju opet neke naše greške koje se ne bi trebalo događati u ovakvim utakmicama, jer evo, svaka vrhunska ekipa to kaže. Tako da, ali evo, stvarno sam ponosan na svakog igrača koji igra tu, od početka se borimo i mislim da, evo, nadam se da ćemo u budućnosti poraditi na tim situacijama i znati šta želimo u svakom trenutku. Ostanu ova duša, dva nadprevari od grupnada faza, kada ja gledaš Hrvatska na kraju? Pa prije svega se dobro dobro skupiti glave, mislim da je najbitnije sada da pokažemo zajedništvo, pokažemo timski duh i da pokušamo odigrati najbolje što možemo u ovim teškim situacijama, da kažem što nismo očekivali, mislim, niko nije želio ovaj poraz, ali mislim da trebamo skupiti glave i odigra borbeno koje do sada, mislim da ova ekipa to zaslužuje, da odemo s osmijehom na licu kući i donekle zadovoljni, jer mislim da evo, pokazali smo da vrijedimo kao ekipa i to je to, trebamo biti dosljedni toga.